veče svima. Kao što ste čuli, tema je napad na zone. Ja sam imao jednu dugačku karijeru, a pogotovo sa ženama, gde su često bile zone i često je bilo problema kako da ih rešavamo. Zona je jedna odbrana koja je jako efikasna protiv timova koji to nisu radili. I verujem da vi u programima, kad počinjete sezonu, verovatno znate šta ćete sve susresti u toku prvenstva, koje načine odbrane. Evo ovde je gospodin Boša Tanjević, bio je trener u Italiji, postavio nam je zonu njegovu najslađu 1-3-1. Davno je to bilo, ali se i toga sećam. Uspeli smo da rešimo, ali Željko Bradović je šutno 8-0, 3 poena, koji je možda najbolji šuter. Sve to bilo predviđeno planom. Tako da mislim, napad na zone je nešto što niko nije verovao. Evo, to mi je podatak rekao i Bože Maljković kad smo dolazili ovde, da niko nije verovao da će NBA da prihvati igru zone. Oni danas igraju, ima puno timova u NBA-u, to gledate sigurno svi koji igraju zone. Ja sam proveo puno vremena na ovome, specijalno pošto sam radio i u Africi dugo godina, gde su timovi da bi se odbranili svojim neiskustvom, nedovoljnog znanja, stajali u jednu zonu. A tu zonu sam igrao ja kad sam bio pre 73 godine, mnogo mlađi. I kad je duvo vetar, igrali smo na otvorenim terenima, pa stanemo u bunker, jer niko nije mogao da ubaci s polja. Ja imam neke napade, neke ideje protiv parnih i neparnih zona. Ja ću da vam pokažem postavke, pa ako vam se dopadaju, koji imaju dosta rešenja, možete slobodno, nisam ja autor toga, da ih upotrebljavate. Mislim da je lagano, da može lagano da se napadaju. Osnovna stvar je da ne ponavljam ono šta treba sve da se uradi da bi se zona pobedila. Kaže, prvo i pobedite kontranapadom dok odbrana nije postavljena. Zatim, pobedite ih individualno da se stvori višak, što je osnova svakog napada protiv zone, da se na bilo kom delu terena, a pogotovo na delu terena koji vi želite, koji vežbate, da se stvori višak jednog igrača. To je osnovni cilj protiv svake zone. Sećam se davno još, jer zona je evoluirala dosta, bio je američki jedan trener koji je držao neki prvi seminar. To je bio u Baškom polju. Ja ne znam da li je iko od vas ovde bio u Baškom polju. I bilo je pitanje šta radite posle individualne odbrane kad protivnik pređe u zonu. On kaže, lepo zovem Jima i Johna i kaže mi da zabiju, on je bio iz Kikinde, da zabiju koju iz daleka. To je bilo kod nas i osnovno pravilo, kad sam ja bio nekad igrač, brzo lopta oko zone, kontranapad normalno prvi i šut iz daleka. Ja ću da pređem odmah na praksu, ono što bi vas možda interesovalo. Ako budete imali pitanja, slobodno pitajte. Evo, ja bih pozvao jedan tim da dođe u odbranu, 2-3 zona paralelna, recimo beli. Nek dođu i crveni odmah, stanite u zonu 2-3. Dođi ti crveni, odmah ćemo doći. Odmah ćemo krenuti, mislim da nije teško. Osnovna postavka ove prve protiv paralelnih odbrana je da vezujemo igrače i da ti igrači budu zainteresovani za svakog napadača. Ja postavljam najboljeg šutera. Ko je ovde najbolji šuter? Ajde, recimo, ti budi najbolji šuter. Stani dole.
Ovoga zovemo čir, da ne kažem, jer ovde nema devojaka, koji je najneprijatniji igrač, a najbolji šuter. Znači, odbrana odavde, ova zadnja linija, mora stalno da motri, da gleda gde se nalazi ovaj igrač. Centri su ovde paralelno na penalu. Gde je drugi? Jesi ti centar? Jel četvorka? Ajde, tako se to zove. I dva paralelna igrača koja vezuju... Evo, ovo je prva postavka što je najosnovnije. Imate puno utakmica koje igrate i vodite i dok se postavite, bez obzira koji način napada igrate, prođe vreme, prodaju se mnoge lopte. Osnovna je stvar, prvi napad kod promene odbrane koju ste vi pročitali je da se namestite, pa posle 24 sekunde da šutnete loptu u aut, bolje je nego tražiti 4-5 napada da bi odigrali ovo. Ono što je najvažnije, da napadači napadaju odbranu. Da se ne dešava da je on u odbrani koji je došao ovde, a ja da igram odavde. On se pomeri još malo i ja se još malo pomerim ovde. Treba napadati ove igrače kod primanja lopte da budete odmah opasni po košu. Onda može ova kombinacija da uspe. Znači, signal je za jednog i drugog. Dođemo, došli smo u napad, stali smo paralelno, napadni malo ovoga, napadni malo ovog tvoga. Napadni ga malo, pa izađi i odmah se okreni licem ka košu. Stani malo bliže ovdje, svejedno, dobro je. Istog momenta, to je signal za našeg najboljeg šutera da zna da će akcija igrati se na ovoj strani. Centar odavde, izlazi u pik, lagano. To je moment sa tajming, ti izlaziš. Ovaj se sad nalazi, pogledajte, u dilemi šta da radi. Ako ne ide na ovoga, napravi dribling ovdje, uđi, šutni. To je prva opcija. To je prva opcija. Druga opcija je, ako je ovaj krenuo, kreni na njega srednji, centar dole prvi, za njim odmah drugi, odavde. Idemo još jedan put, da ponovim, ajmo. Opet ćemo napasti ovoga, primi loptu, izađi na pik, ovdje na pik. Ti si mnogo rano, eto, to je to. To je to. Kad je on krenuo, ti izlaziš. Jer on te ne vidi, on sad ovdje mora da reaguje, izađi ovdje. Evo, ti si najbolji šuter, namesti frizuru i daj ga. Pa da. Ajmo sada napravimo dobar tajming. Dobar tajming da bude s one strane, pivot, pik, dribling, spuštaš se brzo, ti izlaziš. Znači, prva mogućnost je šut odavde. Druga mogućnost je igrati na centra, pošto će ovaj možda da izađe na mene. Ako nije, evo ga drugi, 2-1, rešenje odmah. Jel u redu? Ajde da probamo još jedan put. Igrajte vi odbranu malo, ajmo. Ajmo, pik. Spuši se dole. Idemo, stani. Evo ti ga, vidi. Evo, vidi. Sam je bio, to je taj drugi. Još brže uđi unutra. Ja ne znam da gledate utakmice, gledate sigurno Evrolige. I to je začuđujuće kad vidite da se ubaci lopta u ovu poziciju i pametan centar kad se okrene, koliko rešenja ima. Evo, to je moglo sada se desi. Ajmo s druge strane ovdje, baci njemu loptu. Spuši se dole, drugi centar. Ej, pa nismo, sad idemo i u nastavak. Drugi centar, prođi gore i popni se gore. Drugi centar ide ovdje. Idemo da ponovimo sa svim polako. Idemo od prve mogućnosti, naprije pik ovde, prošao sam, ovde, to je prva. Šut ili doda loptu, to je prva mogućnost. Idemo na drugu mogućnost. Da dodaš loptu centru koji nilazi drugom. Idi dole, opet na istu stranu, ajde pik ovde.
Drugi centar, daj mu, evo, to, baš to. Eto ga, to je to. 2-1, vi ste napravili 2-1, pobedili ste zonu. Jel u redu? Ajmo još jednom. Daj ga. Eto, to je to. Idemo sada da ponovimo, Znači, ovo je prva mogućnost, playmaker koji dolazi ovde, naskače skok šut. Druga mogućnost, izlazak ovoga najboljeg šutera. Treća mogućnost, prolazi. Traži loptu, traži ovde loptu. Traži loptu. Odmah za mnom, za mnom. I sad smo došli, već imamo pet mogućnosti. Nije dobio loptu, pređeš ovde, staneš ovde, ti stani tamo. Tu, baš tu. Zadatak ovog igrača je sad dosta važan. Imamo loptu na ovoj strani, vrati loptu povratnu, pretrčava je preko, zadrži ovog igrača u zoni i penji se gore. Baci loptu tamo, dođi brzo i ti, brzo. Popni se gore malo na 45. Evo, ko brani ovde? Daj. Sad traži ti loptu, evo ga ovaj. To je otprilike kraj. Imali ste 8 mogućnosti odakle ste mogli da šutirate. Stvar je šta ćete da izaberete. Znam da je ovo prvi put da probamo prva akcija da playmaker jedan od vas dvojice šutne. Znači posle pika bilo s koje strane. Igrajte ozbiljnu odbranu. Ajmo. Samo to idemo prvo. Izađe. Šut. To. Odlično. Ajmo druga mogućnost. Vi znate kretnje sad dalje. Centar prvi ide gore, drugi centar ide dole. Ajmo, druga mogućnost. Ajmo, onoga krilo. Tako je, bravo. Super. Ajmo, treća mogućnost. Prođi. Vrati loptu, brzo prelazi. Zadrži ovde liniju. Penji se gore. Op, enoga. Šutni, dobri to je. Super, evo ga. Bravo, momci, evo ga. Ovo je otprilike nešto što može da se igra pola sata. Već je vreme prošlo i sad smo došli u situaciju, pređite dva centra dole. Jedan ovde, drugi tamo. Dođi ovamo. Ti si bio ovde na 45. Dođi ovde gde si bio. Ovo je otprilike kraj dokle smo došli. I sad idemo da vrtimo. Sudije nam dozvoljava još 2 sata. Odavde lopta koja je bila. Fintiram šut. Ostani tu. Vratim loptu. Prođem ovde. Vrati loptu. Prođemo ovde. Penje se, ajde, ajmo. Ajmo. Evo ga ovaj. Evo ti ga jedan centar. Evo ti ga drugi centar. Stalno smo stvarali prednost po jednog igrača, ako ste primetili. Znači, ovo može da se u kontinuitetu vrti vremenski koliko želite. Ja to zovem u kontinuitetu. Osnovna stvar je da svako na svoju poziciju dođe. Ite vi sa dole, ite dole beli. Ostanite malo napred, vraćajte se u zonu. Ajmo vi malo brže u zonu, napada zonu, ajmo brže. Prva pozicija, tako, ajmo. Stani malo. Nisi prvu poziciju dobro vidio, bio je centar sam. Ali nema veze, centri, za mene ste vas dvojica najvažniji. Vi pobeđujete zonu. Znači, kad vaša kretnja, stani tamo. Kad se ti spustiš i tražiš loptu tamo, brzo mora, ponudi se brzo. Tamo baci tamo loptu. Hop, ponudi se. Ovaj drugi odmah ide, evo. Ajmo, evo ga. Ajmo još jedan put odande. Produžite bez šuta. Do kraja. Ajmo.
Ajde obrana, ajmo obrana. Hop. Dobro, dobro, super. Crveni ste zapamtili. Jeste zapamtili? Ako ste zapamtili, idite loptu, uzmite tamo. Vi stanite u zonu. Ovde, ovde stanite, ovde u zonu stanite. Jel u redu? Ajmo. Ajmo odbrana. Stani malo. Nisi bio na času. Ajmo na novo. Ajmo na novo dan. Dva posta paralelno sa bekovima. Može, može. Ajmo odbrana, ajmo odbrana. Izađi na pik. Drugi centar. Dobro. Dobro, dobro. Morate da imate sinhronizaciju vas dvojica. Prvi kad se spusti, da drugi odmah za njim ide. Ajmo još jedan put odande. Izađi. Dobro. Nisi pogledao tvoj kolegu. Nisi pogledao tvoj kolegu. On je još išao, mogo je da ga zavari, kako se kaže. Ne radite vi to loše. Dosta je dobro. Idemo još odavde. Ajmo odavde. Izađite malo gore vi. Izađite malo gore. Ajmo. Brzo. Tajming. Stani, stani malo. Sad gledamo sve opcije. On je sam podbijeno bio, mogo je da namesti frizuru, da šutne fino i to sve. Ajmo. Centar drugi. Licem. Stani, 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 stani. Dobro, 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 dobro. Ja sam mislio da se okreneš licem, sasvim dobro. Ajmo, idemo. Beli sad malo još. Može. Postavka, veži se. Stani malo. Pa ti si pobedio već. Šuti slobodno ovde kad si sam. Svaki mali igrač, playmaker, back, ovo mu je osnovni šut. I ja sa naskokom da ga šutno da ovde. Ajmo još jedan put. Dobro, dobro. Tako je. Tako je, dobro. Sasvim dobro. Ajmo, crveni. Igramo bez šuta na koš da okrenemo ceo. Idemo bez šuta na koš da okrenemo ceo. Ajmo. Opa. Drugi centar. Stop, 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 stop. Nema zaustavljanja. Pratiš svog druga. On je prošao. Prođi odavde. Baci tamo loptu. Prođi, traži loptu, tražio si loptu. Evo tebe. Nema lopte. Prođi, prođi tamo. Hop. Odi brzo za mnom. Odi brzo za mnom. Znaš koji ti je zadatak sada? Ne može niko da prođe ovde, blok praviš. Ajmo, ajmo da nastavi. Nastavi, hop. Stani. Treba i tvoj prijatelj da dođe ovde. Ko će da ti dođe ovde? Na 45 stepeni izađeš pored bloka. Ovde, pored bloka, evo tu. I odmah lice. Gde onaj drugi? Šibaj, bre! Nudi se, prvi centar, nudi se. Drugi za njim. Nudi se i pređi preko. Nudiš se i ti. Ojdi gore. Opet se licem okreni. Aj sad zavrnite ceo krug da prođe. Ajde. Baci, baci loptu. Ajmo na novo još jedan napad, ajde. Bez šuta. Bez šuta. Odlično. Ovde, op, ide, ide, ide. Gore, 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 gore. Namesti šut. Namesti frizuru i daj ga. Dobro, dobro, dobro. Bio je i on šut i ovaj šut. Odlično. Evo, to je otprilike sve za parne. Prosto, ako imate neka pitanja, bilo bi mi drago da mogu da vam odgovorim. Nema pitanja, znači, džedo, izgleda je dobro bilo.
Stani tu neparno, 1-2-2. Opet isto, prvi raspored koji je najvažniji. Znači, moramo da dođemo u raspored da vežemo ova tri igrača. I da imamo dva visoke igrača dole. Izađi ovdje, izađi. Ti si krilo, je li tako? Koji si, centar ili krilo? Ti si centar. Krilo, dođi ovdje. Ovo mi je prvi raspored. Veži se za njega, za ovog ovdje. Ti se veži za njega. Idi, idi, pomeri se za mesto, pomeri se za mesto. Dođi ovdje. Ovo je prva pozicija. Ovo je prva pozicija koja mora da se postavi protiv zone koja se igra uglavnom protiv ekipa, to i znate, koji imaju dobre šutere. To je pet igrača koji izlaze široko. Zona 2-3 se igra protiv ekipa koji imaju dobre unutrašnje igrače. Opet u istom principu može da se, Boga mi je glava poveća, mora da se vežu ovi igrači da bi bili zainteresovani za nas, da bi akcija uspela. Baca se lopta na stranu, to je signal za ovog igrača da u punom šprintu dolaziš dole, a zadatak ovog visokog igrača je da zatvori ovoga. Jel u redu? Odi vam. Znači, signal, igramo na strani. Centar koji je dole mora da zatvori ovog igrača da ne bi mogao da pomogne. Znači, ovo je na meni. Ti si na meni, ja sam se vezao. Baci loptu. Trči dole brzo. Evo, to je prva mogućnost. Stani. Ostani, ostani tu. Jedini koji možda reaguje sada. Ostani dole, ostani dole. Je ovaj igrač ovdje. Ovaj centar se nudi, traži loptu i prolazi. Ali za to vreme, moj prijatelj centar odavde, to je već signal kad se ti nudiš i da prolaziš ovde, nudi se da primiš loptu. Evo, ja dolazim ovde, nudi se da prođeš. Ovo, gledaj, stani ovde, držim, evo to, nudi se. Uđi unutra drugi, baci drugom. Otprilike to je, to on je mogao da šutne, ovdje je moglo da se odigra. Dosta je prosto, s tim što dobijamo još jednu jako dobru poziciju. To je pozicija za jednog dobrog šutera, kao što je naš prijatelj. Kad je bačena lopta i kad je ovaj krenuo, ovo je igrač koji mora da se povuče normalno. Ostavlja prostor u punom trku. Dolaziš ovdje, ti ti je. Pošto ti prolaziš dole. Pozicija šuta. Ako nije šut, ako on reaguje, imamo nastavak na ovoj strani. Baci loptu ovdje. Pik. Ja se spuštam. Ulaziš za mnom. Evo ga, lopta ovdje. Daj mu visoko. I nas dvojica ovdje pravimo džumbus. Ajde da ponovimo od početka, jel u redu? Znači, dobar tajming. Kad vidiš da lopta ide na stranu, nemoj da spavaš. Vidim da spavaš. Da vežemo se za spoljne igrače. Da se vežeš, priđi ovdje. Znaš što je vezivanje? Da kad primiš ovdje, ako te ne drži, da je opališ, to sigurno voliš. Jel voliš? Pa sigurno da voliš. Isto važi za tebe. Ajmo. Idemo prvu akciju za njega. Ajmo. Šut, šut, šut. Brže malo pripremi. Mogao si brže da primiš. Dok si se okrenuo. Idemo druga akcija. Druga akcija da se lopta baci centru. Baci na onu stranu. Op, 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 op. Ej, dirigent, šta si ti trebao da uradiš? Pa da se ponudiš. Svaka tvoja kretnja. Ovo. Ja sam imao jednog igrača, imao je 3 metra, ovako drži ruku da traži loptu.
A ovom ovako pokazuje. Ovako. Ajmo. Oj, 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 oj. Sve to dobro. Ovo ste dobro odigrali. Kako vi zovete ovu Crnoj Gori? Jel imate telefonski pas? Pa, to je telefon taj 032. Kako ide? 382. Pa dajte malo vica da bude. Da bacimo loptu u čošak. Slušajte malo. Poštujemo pravila. Normalno ako odbrana nije dobra, ne poštujemo pravila, prekidamo akciju ako smo sami i šutiramo.